Ja sam Gile. Ja razbijam kulinarske mitove, ili bar volim da mislim da je tako. Zapravo, samo pravim nered i štetu pokušavajući da kao prosečan domaćin ili domaćica pripremim jela koje nam serviraju svetske superzvezde kuhinje. Timija, ne znam šta je, jastog mi je preskup, peršun mi se smeje dok ga seckam, zamena za sve to postoji, a gotova jela su zakon. Vežite se, postoji realna opasnost od požara. Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije Ringla Star. Ja sam Ringla Starac, šalim se, ja sam Gile i danas vas vodim u Holandiju. Naime, moj prijatelj, svetski priznati kuvar Van Wijn Rudolf, smislio je recept, a on glasi, to jest ime recepta je Boboti, ovo je jedan fini recept za koji mi trebaju sljedeći sastojci, danas meni, sutra vama, ili možda već popodne vama, ako me gledate u jutarnjem terminu, jeli? Dobro jutro, dragi moji prijatelji. Jesmo se naspavali? Nismo. Znači, sastojci potrebni za, za pripremu ovog jela su sljedeći. Jedan crni luk, 1,5 kašika suncokretovog ulja, 1 kašika paprike u prahu, 1 kašika džumbira u prahu, 0,5 kašike crvene paprike, 1 kašika šećera belog, 1 kašika soli bele, 1,2 kg oljuštenog konzerviranog paradajza, 2 jabuke, crvene, žute, zelene, kakve god nađete, 1 mala konzerva mlevenog paradajza, to će reći paradajz pire, onda 1 kašika vinskog sirćeta, ili ti sirćeta od crnog vina, 1 kašika Worcestershireskog sosa, ne znam ni da pročitam, a kamoli, znači jasno je da nemam. 1 kašika džeme od kajsije, ja se izvinjam, 1 kašika džema od kajsije, džema je otišao, 1 kg mlevenog mesa, 1,5 kriška hleba, 125 ml mleka, so sveže sa mleven biber, 1 jaje sveže i 3 lovorova lista suha, kecelja i koraci. Naš korak nije tako čvrst i nismo mi vojnici pravi. E, kaže ovako, očistiti i iseckati luk, sotirati ga u suncokretovom ulju, tačka. Crni luk. Crni luk, ovako, ovo je malo veći gabarita, 2 komada u kilo idu i dok ja seckam luk, da vam kažem da ću još sem luka uzeti, oguliti paradajz, pa ću ga iseckati na neke komade, ne mogu reći ni kockice, ni polumesece, ni trougle, ni romboide, ni šta ti ja znam. Ja ću ga iseckati, a u ovom trenutku prizivam čarolije džingla. Džingl, uskači! Džingl je bio malo duži, pa sam uljuštio i iseckao jabuke na kockice. Fino jabuka. Uključio sam ringlu, na koju ću da stavim moj čarobni tiganj, ganjti, sipam suncokretovo ulje, 1,5, ne znam čega, kašiku, šolju, nije bitno, uglavnom 1,5 je to, i čekam da zvek luk na sotiranje. Dodati papriku, kari, džumbir, i crvenu papriku, onu u prahu, mlevenu. Čekam da se ugreje ulje. I što tu imam? Imam džumbir, imam karija. Kari je moj drug, dobro nisam srušio džumbir. E,
sitna mlevena paprika, onda će ova biti ova paprika, što nije sitna mlevena paprika, nego je ova paprika. I šta još? E, sam nešto zaboravio? No, sigurno nisam. Aleva paprika su, mislim. Šećer? Da, šećer! Vidim da mi nešto slatko fali. Šećer? Ne znam, smijem da kažem šećer. Smijem da kažem šećer. Mogu i da ponovim još jedno. Šećer. Dva do tri minuta. Dobro, tu ću, naći ću negdje 2 do 3 minuta. To ću kasnije. Znači, idemo kao prvo da nađem varjaču. Doći ću jednom ranije, napravit ću reda u toj moje fiočici. O, može. Idemo. Krenuti varjaču. Da strateški rasporedim luk po tiganju mom. Prska. Dodati papriku, ovu, dodati kari, đumbir, ovu papriku, šećer i to je to. Znači, paradajz ide after the concert. Znači, šta mi treba? Kašičica. Dobro, idemo. Čega ćemo prvo? Jedna kašika. Kašika, ne kašikica, nego kašika. Kašika. Jedna kašika ove paprike. Onda... jedna kašika ove. Da ja smanjim ovo malo, desi. Aha, četvrti program. Da mi ne izgori luk. Jedna kašika đumbira. Ja ću staviti kašikicu. Đumbir je ekstremno žestok ovaj začin. Pa to će da bude ljuto. Ajde. Nek ide život. Jedna kašika šećera. Nek ide život. Karija koliko hoću. Kako se on dobro melje, vidite ga. Opa! Au, mile, što je đumbir pustio. Miris. Aromu. Žeže li žeže? I sad ovo treba da mešam. Oko 2 do 3 minuta. 2 crtica 3 minuta. Da vidimo šta sam ja tu propustio. Uljuštiti jabuke i iseći ih na kocke. Uradio. Skinuti mešavinu sa vatre i umešati paradajz, kockice jabuke i mleveni paradajz. Sirće, sos i džem. E, vidiš. Sad znači skinem sa vatre. Tako. Odlično. Skino. U cilju zaštite moje kuhinje. Sad treba da zveknem ovaj paradajz pelat, svojeručno napravljen. Treba mi paradajz pire, koliko mi pireneja treba? Jedna mala konzerva, da, ovo je količina jedne male konzerve. Koskice jabuka, to su 2 jabuke. Virite mi u frižider, ha? E, nećete. Šta još? Jabuke, mleveni paradajz, stavio sirće. Sirće. Sirće neću puno, da ne bude kiselo. Kiseo i paradajz. Kao nisam puno. Kako je. Šta bi bilo da sam puno? Sirće. Daj, Worcestershire sos.
Pretpostavljam da je to Worcester, ali nemam ga, nisam uspio da ga... I džem! Džem! Malo džema. Ja sam ga sakrio. Pao poklopac! Poklopac jao pao! I malo... Ja mislim da je dovoljno malo džema. Od Kajsija. Sad uzmemo... Vratim ga na vatru i koliko imam samoglasnika, teško je, 5 komada brka čovjek, samoglasnik je. I ovo sad treba da proviri, to ću da kažem da proključa, da proviri. Jel' tako? Tako je. Staviti smesu da provri i pustiti da se krčka 2 do 3 minuta. I onda dodajem mleveno meso i dobro promešam. I onda ću lebada, onda ću da se bacim na pekarske produkte. Znači sad čekamo ovo da baci ključ, francuski, gedore ili tako neke ključeve već, zavisi od toga šta imate kući. I kad baci ključ, ubacite meso. Ja sam redukao ovo recept na pola. Mislim, nisam baš u svemu, zaboravio sam umjesto dve jabuke, trebao sam samo jednu jabuku. Umjesto 1,2 kg paradajza, ja sam samo 600 pelatirao. Biće to. Uglavnom, recept je za 4 osobe. Da, to je ono kilo mesa, 1,2 kg paradajza, ovog, onog i tako dalje i tako dalje. Samo neka baci ključ pa ćemo meso. U vreme džingla ja sam i nasekao parče hleba, parče i po hleba, jedan i po. Zašto parče i po? Kad sam redukovao recept, ja ću samo jedno parče hleba, ne treba, tralala. Ovaj moj sos je proključao i došlo doba da ga obogatim mlevenim mesom. Mleveno meso, ovo je čista ova svinjetina. Ako smije da se kaže svinjsko meso, smije, dobre. Mislim ono svinja, da se ne uvredi neko. Dobre, ja sam zveknuo po kile. A vi ćete zveknuti kilo. Ako je 6 osoba, vi zveknite kilo i po, 8 osoba 2 kile i tako, tako dalje. Na svake 2 osobe još pola kilograma mesa dodajete ili na jednu osobu 250 grama mesa dodajete. Prska. dobro. I sad hleb treba da seckam. Krčkaj se. Seckam hleba na kockice. Hleb... Evo vidite kako se fino ovaj krčka. Krčka ovaj moj sos. Sa sve mesom. Sa pola kilograma mesa. Ukoliko se ima 4, onda je kilogram mesa i tako dalje i tako dalje. A što je dobar hleb. Čekaj, ovdje sečem na kocku. Sad ovaj hleb treba da... Ako mi memorija pamćenja služi, iseći ih na kvadrate. Znači ne kocka iseći na kvadrate. Kako da isečem na kvadrate? Ali dobro. Natapati u mleku nekoliko minuta. Šta? Kvadrate. Ajde kvadrati. Da, mleko je... Ovo obično kravljem iz prodavnice. Ne morate da ganjate krave za mleko, nego odite u prodavnicu, kupite mleko u tegli, natopite ga jeli u kvadrate, jeli? Vidite kako se to fino, žedan ovaj leba, ništa, sad ću ja to iscediti. Ali fini, ukusan deda Pantelija. Znači,
nadabati mlijeko nekoliko minuta, iscediti hleb, ali sačuvati mlijeko i dodati u sos od paradajza i mesa. Evo, znači, sad on se malo da mutna mi slika, što od isparenja. E, hajde da spanim ovaj program 4. Uzmemo ove kvadrate koji su mlečni i cedimo. Cedim s time da čuvam mlijeko. Bože, kako li se sete ovi kreatori ovih recepata za ove stvari sad. Gdje mu je pala na pamet ovaj boboti? Bogati, gdje ti ovo palo boboti, boboti? A, ljudi boji. Sim, strašno, ali ispoštovat ću ga, ne? Zato sam i rođen da bi ga ispoštovao. E, mlijeko sam sačuvao. Evo, i jabuke su mi interesantne. E, to mi je ono nekako najviše začačkalo maštu. Jabuke u receptu. Jabuke znaju biti jako, jako fine. Baš onako, što kaže, ja to vas da mogu jesti. Ali paradajz je dosledan. Sebi, farbam i kuhinju. U sljedećem životu ću kupiti crvenu kuhinju, crvenu ploču, neće vidjeti kad ove ispuni. Udarac u gongo značio je tačno vrijeme da... E, što sad? Treba tu sačekam. Zašto mi se smanje? Pustiti da se sos krčka, pazite, 30 minuta uz povremeno mešanje. Za 30 minuta možemo da skoknemo do kulinane, ha? Aj, vidite vi, ja ostajem tu. Vidimo se. Zdravo, deco moja! Ja sam vaša kulinana i imam za vas praktični savjet svakog dana. Pitate se šta ću da peglam. Pa Živka ću da peglam, postavi ovčice na mi, oh, Živko kako ga, oh, što me nervira. Vidite, deca moja, pegla mi je prljava, malo se tu nakupio do ovoga. Kad peglate, vučete peglu tamo, ovamo i onamo, onda tu onda bude ovako crna. Kako da se rešite toga, jel te? Sad će vama Nana objasniti, ostanite na vezi i odmah dolazim, ostanite na vezi, jeste, sad ću. Baš peče. Pošto peče, uzmete papir za pečenje. I uzmete ovako, odvolite jedno parče papira. Evo, farbala sam malo ovaj, pa sam farbala. Uzmete parče papira za pečenje i uzmete dasku za sečenje. Pogledajte samo, vidite, daska kako nešto prljavo. E, onda stavite dasku za, jeli da ne zapalite mušeme. I, ovdje mi se probušila malo mušema, mušema, kako si probušila. Mislim da imam granciju još, menjaću ja to crveno. I, ovaj papir za pečenje, sad čekajte, ovdje ću da ja nisam svetlo ugasila, skupa struje, sad ću odmah da ugasim svetlo. Uzmete malo soli. Malo soli, malo sutra, malo sutra, nego šta ću, imam rezervnu sol, onda uzmete soli i ovako posolite papir, onako bogato, jel' bogato, bogati, nisam palila svetlo, i uzmete. I onda na ovaj papir za pečenje uzmete luk. Vruća pegla. Uzmete i peglate so. Živko, ti si sljedeći za peglanje, majke mi. Jo, kad te dovatim, razbucat ću te. Vidite kako je već. Upija so, bre, je.
baš je ono... Nesla nam i pegla pa se soli sada. Vidite kako peglam daske po kućama. Vidite ovako, vidite vi kako se to već... Kako se to osolilo, ali vidite kako se skida. Vidite, vidite, gledajte, dobro gledajte. Dobro gledajte. Jeste vidjeli? Uplašila vas nana, ja vas znam, ja je bu... A puna sam tih fazona, kao da je, kao da je prvi maj. Prvi april, haha, nema veze. I ja peglam so, peglam so. Ha, je li čisto? Nema ništa. Ljubi vas i voli, ljubi vas i soli vaša kulinana. Soli, soli, brate, soli. Sestro mila, sve ću da opeglam. Mua. Kulinana, možete da je hvalite na ovu adresu www.facebook.com ili ti neki tweet da joj ove pošaljete, bit će presretno. Jao, to će za nju biti kao da ste poklonili sedmicu na loto. Idemo mi dalje. Ono mi se ukrčkalo u vreme kulinane. Ja sam moju rernu uključio na 180 stepeni Celzijusa, oba krejača gore dole, naravno, jer idemo dalje. Što će reći, začiniti po ukusu solju i biberom i sipati u posudu za pečenje. Znači, ovo ću, vidi, iz prve sam ga pogodio, ovo se dovoljno zgusnulo i sada idemo dalje. Dalje, dalje, posuda za pečenje, to je to. Ja ću moju posudu za pečenje, u stvari Milicinu posudu, što bi Milica pozajmila, mutna mi slika, Milica mi posudila svoju, naravno, ništa bez Milice, nadam se da i vi imate u komšiluku neku Milicu. Zatim, kaže mi da posolim, posuda za slanik, voćka čudnovata, prste polomi, a ja ga ne otvori. Svaka čas. I sveže mlevenoga bibera. Bibere, bibere. I sad ovu smesu. Ovako. Prebacim u posudu za pečenje. I to nije sve. E! Ono nebačeno mlijeko. U njega zveknete jedno jaje, celo jaje. Znači, ovo nebačeno mlijeko ulupate jaje. Stavite na treću brzinu. Smanjite na prvu. Isključite. I prelijete ovo preko ovoga. Ovo preko onoga. Ćasu u kojoj ste jaje mutili ne treba peći. Sunce ti žakace, sad ne šlogiru. Ovo je nešto sklisko. To je zbog jaja, verovatno. Ali, odvako nije strašno. Svako sam planirao da farbam kuhinju u crveno. Lele. Ispade. E, da, lovorov list. Za pobednike. Malo garniram lovorovog lista. Ovo je formirane. Evo vidite kako je to formirano. Polulist.
Kažu, krenite lovorov list. Drugi list. Garnirati smeso od jaja lovorovim listovima i činijama. Časama, ne, štalim se. Peći 15 do 20 minuta u već zagrejenoj rerni na 180 stepeni. Znači, u pun krug. C. To C. To je Celsius. Znači, rerno, otvori se. Tepsio, uđi. Džingl od 15 do 20 minuta, molim, sad. Klapajte, klapajte. Klopat ćemo, pošto je ovo šta? Gotovo, vidite kako fino krčka. Mmm, njam. Dosta ste gledali. Tunel. Vidite. Moram da se pripremim ovo, da ne držim predugo ovaj. Predugo miličinu. Vidite što se fino istopila ona časa. Baš se lepo infiltrirala. E, ovako. Neću skloniti, treba će mi sigurno. Evo već. Eleme. Tanjir. Viljuška. Zk. Nož. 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 Lopata. Lovor baš i ne volim da jem. Tako nisam ljubimac lovorovih lišća. Laureata. Šta kažete? Ha, liči? Neću ja toliko mnogo uopće jesti. Treba da imam neku sindikalnu večeru, pa se čuvam. Sigurno će biti polovne svinje, polutke. To je sad onaj moment koji sam rekao da će mi trebati. Ja sklonim ovo malo u stranu. Ha? Da li ste se divili mome remek delu? Dovoljno. To uz ovo šta bi moglo kao prilog da napravite uz ovo, recimo, ne znam, nešto. Nešto što vam je ostalo od juče. Šalim se, možda neka testenina. Imam leveno meso, pa može, paradajz. Paradajz, voli testeninu. A volim ja. A još da sam se setio ranije, mogao sam ja. Ništa, jabuke su tu. Ali je fino. Opet onaj džem od Kajsija, prave stvari. Osjećam džumbir, što je interesantno. Blago je pikantno, zbog one paprike, mlevene. A jabuka je tako fina. Kao da je ananas. Šta da vam kažem, jaje se fino zapeklo u mleku, ovo mislim u posudi. Nije teško, stvarno nije teško. Zaboravite vrijeme, pripremljeno je 35 minuta. Malo zaboravite to, malo duže traje, ali vredi svake sekunde koje ćete uložiti u pripremu ovog jela. Rudolfe, od mene imaš čista. Jel čista? Čista. Do novog susreta sa vama.